E, pozdrav dragi moji pratioci. Sad sam ovdje ušla malo da vas pozdravim, da vam poželim svako dobro u životu mojim vjernim pratiocima. A što sam taj izdala lepo video blog, znate zašto sam izdala? Sad ću da vam pročitam jedan lep komentar. Pozdravljam znači sve vas koji mi god pišete i koji mi god ne pišete. A da vam pročitam jedan komentar od jedne Dragana Matejić. Svaka čast, Nana moja, tako i treba. Najlakše im je da se posakrivaju bez slike, bez imena, prezimena, ničega nemaju i onda šetaju po kanalima i pišu ko šta stigne. Ne kažem da su svi takvi, ali većina. Zar ljudi toliko nemaju hrabrosti da stoje iza svojih reči, da postoje druge, da poštuju druge, izvinjavam se, da ako im se nešto ne dopada, ne moraju da prate, a ne da vređaju i ispisuju sve i svašta. Iskreno ću reći, moja Nana, kada sam počela da pišem pre neki 4 godine ovdje po TV, smatrala po YouTube-u, to jest, smatrala sam ništa strašno, osim komentar tamo gdje mi se nešto svidi i to je to. Ali veruj, Nano, nije bilo tako. Bilo je svakojaki osoba. Na moj komentar napišu šta stignu, onda su znali i da vređaju. Svačega je bilo, zato te podržavam u tome što radiš. Ti si pametna žena i prave odluke donosiš. Inače, opet ću reći, čast izuzecima, ima i divnih osoba sa kojim se srećemo po komentarima. Uvijek razmenimo po koju, kaže, porukicu, obradujemo se jedni drugima, ali zaista su retke takve osobe. Da se ja pitam, nikome dok ne objavi svoje pravo ime i prezime, naravno sa fotografijom, ne bi dozvolila da pišu, pa bi onda vodili računa šta ispisuju i šta rade. Tebi, draga moja, Nano, veliki pozdrav i zagrljav, puno te volim i ostani takva kakva jesi, jer si žena kakva se ne rađa jedan put. Jednom u milion, mislim sve. Hvala ti, Dragana moja, svi mi ovi ljudi pišu dobre komentare, ali ti si ostavila za mene jedan, malte ne, sat vremena za ovake lepe reči. Ljubim te, nek ti svetli sunce i tebi i tvojima, Gospod te Bog čuvao i dan i noć. I sve moje pratitelje, a zašto sam rekla blog, sad će Nana da vam kaže. Imam jednu osobu koja mi samo menja profil, pa lažne slike, pa me prati. A onda ja, kad mi dodije ja blok, ona napravi novi. Pa čekaj, ženo, kad ja tebi smetam, što stalno zabadaš u moj život? Ja neću da pratim onoga ko mi smeta. E, zato je Nana onaj video izdala. Ja vas volim sve, ja da vas ne volim, ne bi vam ovoliko, 2600 videa ja sam poslala. Ima smeha, ima pesme, za svakog ponešto, ali vidim da me ljudi stvarno volu, obožavaju. Sad će mi doći jedna žena iz Novog Sada, ljubi vas vaša Nana, da me baš posjeti u berbi grožđa. I da joj nabere malo hamburga, i nabrala sam, to jeste, dobre ljude pozdravljam, a zlo nek se druži sa zlom.